Ajde bre, brže. Sjedi dole. Sjedi bre dole. Dobro zaladilo. Poručniče, ima li te rakije? Nema da nema, majore. Osvojili smo jaku ustašku tvrđavu i zaslužili smo piće. Sve radom. Ajde, za dobar posao. Živjeli. A ti si rado došla da ih ispovediš. Ona je s radija Vukovar i išao sa mnom u školu, pa bi bio red da ispratim kolegu. Red je. Vernici smo. Za našu otadžbinu. A je li taj tvoj bio tako tvrde glave i u školi? Pa nije baš srednja žalost. Čudno. Kako rat izmeni čovjeka. Od serunje napravi heroja. Nikad ne znaš šta nosiš u sebi dok ti smrt ne stavi krst na čelo. Svi su tu, jel tako, Đuro? Tako je, majore. Sa pol sata neka ih voze do njive, grupu po grupu. Jesi odabrao streljački vod? 10 uvežbani. Znači, bit će 20 egzekucija. Tačno. Onda smo brzo gotovi. Pukovnik će sutra da mi pošalje ostatak, a posle toga sve treba hitno da se počisti. Za 48 sati teren ima da bude čist ko suza, sve da se blisti. Trava da raste, golf da se igra. Đuro, je li ti znaš to da igraš? Pa i ne znam, ali ako treba, tu sam. Koliko je sati? Pola 1, druže. Ajde, žurimo vreme. Slušaj, reći ćeš mi kad bude na redu onaj Glavašević. Hoću da provjerim. Je li taj tako bezobrazan? I kad ide Bogu na viđenje. Razumijem. Dobra ova prava domaća. Nije ustaška. Ne, naša šumadijska. Tako. Kapitan. Šta je? Malo pre jedan umor. Požurio? Bolnica je znači sva tu? Da. A i oni Srbi su ovdje? Dvojica. Mogli smo ih liferovati i u logor za Sremsku Mitrovicu, ali major kaže bolje da ih streljaš. Jebeš političku opoziciju u ratu, tučeš se, a tvoj te Srbin podriva iza leđa. Izdajnici. Slušaj, za pola sata voziš prvi kamion. Kod jame odvajaš za streljanje. Ako se neko protivi, znaš šta ćeš? Znam. Šta je ovo tamo? Jedan je pregovarao, pa smo ga kundačili. Potpom u gipsu. Ajde, pometi to. Ti si bio gard. Nisam. Novinar, radio Vukovar. Evo si. A možda i nisi. Možda te razmene za 2 srpska zarobljenika. Imaš ti cenu. Kakvu
cijenu, čovječe. Ja sam ti običan novine. Gledao sam ja svojim očima kad je jedan naš radikal pucao u radio, kad su bile vaše vesti. Gađa u tranzistor ko čovjeka u glavu. Imaš ti cenu. To te možda spasi. A mene će ubiti 100%, znam. Srbinci, zašto? Tako da i drugi Srbi vide da nema labavo kad je otadžbina u pitanju. Šešeljev će ubiti i rođenog brata ako mu smeta. Grozno vreme. Ajde, ako se ne vidimo. I znaj da svi Srbi nisu govni. Izlazite! Jedan po jedan. Ajde, brže, brže, brže. Ajde, privađaj to. Ajde. Ajde. Staj ove. Ajde, uzem zid. Ajde, uzem zid. Kad izađeš, ostani zadnji. Brže! Mogli bi početi. Bane, kreni. Ajmo prvo da shodimo da radimo. Polati, brže. Ajmo, brže. Ajde. Ajmo, ajde. Brže, idemo. Ajmo. Brže. Ajde, šta se vučeš? Idemo. Dole. Ajde. Idemo. Ustani. Dole gledaj. Dole. Nišani! Pali! Brže! Idemo! Brže! Dole gleda! Idemo! Zaste se u drvenju! Idemo! Brže, jebati! Ar, monstaška! Brže! Ajde, brže! Brže! Dole! Beži pod kamion. I srećan put. Amos! Njega! Dole gledaj! Dole! Gde je onaj s radija Vukovar? U prvom kamionu. Već je streljan. Ajde, daj cigaru. Odakle si? S Požarevca. Mobilisan? Nije ti lako. Ovoliko mrtvih nećeš vidjeti u 3 života. Nišani! Pali!